Dobar dan, pomaže Boga. Evo još jednog videa, trudim se da snimim što više stvari dok još imamo vremena, dok nismo u prevelikim obavezama, pa da vam to puštam onako s vremena na vreme, makar jedan nedeljno. Danas pričamo o tome koliko je važno da cev na pušci za precizno gađanje, naročito na velikim daljinama, bude slobodno ležeće, odnosno free floating, što bi rekli Ameri i Englezi. Šta to znači? To znači da cev, ovo važi dakle i za vatreno oružje i u načelu važi i za PCP puške, cev od onog mesta gde se bravi u sanduk, u mehanizam, u blok, kako hoćete, do samog kraja mora da bude slobodno plivajuća, ne sme da dodiruje ništa. Dakle, ni potkundak, ni šasiju, zavisi koji tip kundaka šasije koristimo, niti bilo šta drugo. Ako je ona slobodno plivajuća, dakle ne dodiruje ništa, njene vibracije će da budu pravilne i možemo da računamo na optimalnu preciznost. Dakle, u teoriji, ukoliko cev nešto dodiruje, bilo da je sad to, na primjer, ona osmica koja se često vidi na PCP puškama, bilo da smo oslonili, ne daj Bože, cev, samu cev na nešto, da je koristimo kao oslonac prednji, bilo šta, preciznost će se u teoriji pokvariti, doći će do promene tačke pogotka, proširit će se grupe i tako dalje. E sad, moja je namera, pošto sam video jedan sličan video nedavno koji se odnosio na vatreno, ne na PCP, da vidimo kako to u praksi deluje. Znači, ja svih ovih decenija koliko se družim i koristim razno oružje i pisao sam o tome za razne medije dok sam se profesionalno bavio tim stvarima, dakle i za Lovačke novine, i za Zov, i za Trak, Centurion, Kalibar i mnoge druge listove i magazine sam pisao o naoružanju u balistici. Uvijek sam ponavljao to da cev mora da bude free floating, ne sme da dodiruje ništa i tako dalje, ali nikad nisam došao na ideju da vidim kako je to u praksi zaista. Kako ćemo to sada vidimo, kako stoje stvari u praksi? Tako što ćemo da ispalimo tri grupe. Ima vetrića, nećemo ići daleko, na 30 metara, da bismo što više minimalizovali te spoljne faktore. I grešku strelca, i vetar, i sve ostalo. Prva grupa će da bude kontrolna. Puška bi trebalo da je upucana na 50 metara. H&N slag, 25 grejna, 218 pod kalibar. Otprilike na 30 metara bi trebalo, čini mi se, oko 1,3 emra da da nosi visoko. Ispalit ćemo prvo jednu kontrolnu, a onda ćemo na cev blago da prislonimo jedno parče lakog drveta. Tu sad neće da se radi o tome da smo mi pritisli cev o nešto, pa će doći do pomeranja krivljena cevi. Znate, svi kad namontirate moderator, a obično je tačka pogotka niža, jer cev, težina moderatora, makoliko on lagan bio, pomera cev na dole. E sad, mi nećemo dakle da pritisnemo cev, nego ćemo ovlaš samo da naslonimo, da vidimo kako će to da utiče na pogotke na meti i da li će uopšte da utiče. A onda ćemo opet da sklonimo to drvo i da ispalimo još jednu treću grupu i da vidimo šta se tu dešava. Pa sad idemo redom. Vidite Vitu? Vitu ćemo posle da pomerimo da nam ne smeta. Evo dakle, mete. Prva, druga, treća. Na nekih 30 metara otprilike. I tu ćemo postaviti jednu kameru. Neću sad da se smaram sa sajčotom. Postavit ćemo jednu kameru koja će to da snima. Pa idemo tamo. Ajmo da vidimo kako će to da izgleda. Dakle, ajmo jedan emrad da gađamo nisko, pa će biti tu negdje blizu. Kontrolna gore levo.
Prvi je otišao desno. To me čudi, trebalo bi da bude idealno po pravcu. Nisam siguran šta se dešava, ajde, taj prvi nećemo da računamo. Znači još dva. A nije to sjajno, ali... Ok. E sad. Imamo znači šest. Sad ćemo da simuliramo kontakt sa cevkom. Znači samo smo ga prislonili. Ne verujem da će se cev pomeriti. Sada idemo pet u metu desno. Peti, pošto tamo imamo šest. Ali rekao bih da je to otprilike vrlo slično. Ako ne isto. Ajmo još jedan. Možda za nijansu šire. Ako tamo ne računamo onaj prvi. I sad sklanjamo. I idemo kontrolno u donju metu. Rekao bih vrlo zanimljivi rezultati, ali idemo da vidimo metu. Vrlo zanimljivi rezultati. Ajmo prva grupa, dakle to je ova. Ako izuzmemo onaj jedan koji je otišao previše desno, 15 mm. Na... A pa da, ajde izmerit ću posle. Nije ovo 30 metara, ovo je bliže 40, možda i više. Izmerit ću pa ću posle da vam kažem. Dakle, 15 mm. Sledeća. Ovde imamo dva izdvojena. Znači, ova dva su izdvojena. Sledeća grupa je, pa zaista je šira. 19 mm. Znači, 19 mm. Ovde je dakle izdvojen taj prvi bio koji je otišao desno. Vidjet ćete to posle na snimku sa ove kamere. A ovde imamo 2 i 3 touching, što bi rekli. I posljednja, 1, 2, 3, 4, 5 i posljednja, 14 mm. Znači ovo je 14 mm. Ako ovako sad gledamo, što se tačke same pogotka, tiče visine grupe, mislim da je to otprilike to. Da kažemo srednji pogodak ovde. To je to. Znači, nema pomeranja grupe, ali reklo bi se da ova jeste šira. Dakle, možemo da kažemo, nada, ajde sad vi izvucite ovde zaključak. Ovde znači smo prvi ovaj odbacili. Ako ga ne odbacimo, imamo čak 22 mm. Ovde smo rekli koliko? 20. Ja ne umem baš da izvučem neki zaključak i da kažem ok, potpuno sam u pravu. Ajde recite vi šta mislite. Dakle, prva, druga, treća, na drugoj smo imali prislonjeno drvo. Da li je ovde zaista došlo do narušavanja vibracije cevi ili nije? Ok, za ovo vidimo da je najuža grupa, ali kažite mi šta vi mislite. Ne bi baš bio siguran. Pozdrav.